Dalibor Tošić želi da unapredi proizvodnju tradicionalne peglane kobasice kroz izgradnju klima komore za sušenje. Komisija za izbor u okviru projekta Pokreni se za posao odlučila je da njegovu preduzetničku ideju uvrsti u 44 najbolja biznis predloga. Bojemska potkovica našla se na 6. mestu po oceni žirija, a Dalibor Tošić dobio je sredstva u iznosu od 670.000 dinara koje će uložiti u klima komoru za sušenje peglane kobasice. Najprije bih htio da se zahvalim i vama i svim gledalcima televizije Pirot koji su glasali dali podršku projektu. Bojemska potkovica, prošli smo u projektu, oceni žirije na 6. smo mestu i dobili smo ta sredstva. U narednom periodu će biti investiranje. Sredstva su namenska za klima komoru, za zrenje peglane kobasice, ali opet to malo skuplje investicije, tako da ćemo morati deo sredstava obezbediti iz kredita, nešto iz naših sredstava, a ostali deo će i neka i kompanija Filip Morris finansirati. Projekat Bojemska potkovica jedini je iz Pirotskog upravnog okruga koji je ušao u finale takmičenja. Taj projekat Eneke nam je bio veoma zanimljiv. To je bila ta bespovratna pomoć do visine do 10.000 dolara. Mi smo konkurisali, išlo je prvo su prijavljivanje, prijavili su oko 700 firme i 700 preduzetnika i fizičkih lica koji imaju neke ideje. Bio je odabir od tih 700, 150 su ušli u prvi krug. Kasnije je bilo obilazak svih radionica, svih tih ljudi koji žele da rade, 150, od tih 150 biralo se 44. Nas 44 smo imali prezentaciju projekta, trominutni projekat, to je bilo u Naučno-tehnološkom parku u Beogradu i posle toga je bilo glasanje. Glasanje je odlučivalo 10% u odnosu na odluku žirija. U glasanjima smo bili možda 22. ili 24. ne znam baš tačno, ali po oceni žirije Bojemska potkovica je na kraju bila na 6. mestu. Glasanje se odvijalo na sajtu Pokreni se za posao.rs gde su bile izložene najbolje preduzetničke ideje iz Srbije. Tošić ističe da su se stekli preduslovi za zaštitu geografskog porekla peglane kobasice. Sledi izrada elaborata, a proizvođači peglane očekuju da će u narednih godinu dana i zvanično imati oznaku geografskog porekla.